Poštovani sugrađani, danas su Ujedinjeni regioni Srbije održali regionalni sastanak u Trsteniku, gde smo definisali osnovne pravce razvoja i sa druge strane gde smo definisali ono što smo mi i obećali građanima. Da se moramo razvijati i da Brus mora zadržati taj pravac razvoja turizma koji će se fokusirati preko izgradnje gondole u Brzeću. I kada smo već kod tog dela priče, želim da obavestim javnost da su Skijališta Srbije danas potpisala ugovor sa Lajtonom i da će krenuti izgradnja šestoseda na relaciji Gvozdaca i Krčmara i želimo da pošaljemo jednu snažnu poruku da po svaku cenu ćemo se boriti da Pompeja ostane u Brusu i da ne dozvolimo da uopšte dođe do bilo kakvog razmišljanja odlaska na bilo koju drugu stranu. Ono na čemu ćemo se i dalje fokusirati, a to je razvoj malih i srednjih preduzeća. Našim članovima želim pred ovu izbornu tišinu da pošaljem poruku. Trudit ćemo se da u budućnosti opravdamo sve ono što smo iskazali, dali obećanja i ono što nosi našu politiku, politiku ulaganja, politiku obrtnih sredstava. Borit ćemo se da uposlimo Srbiju i da ljudi rade i žive. I zato vas molimo da 16. u nedelju još jednom razmislite i trezvene glave zaokružite broj 7, jer to je nešto što će nas sigurno voditi u prosperitet ove naše opštine.